A lepo ti ja kažem, žene su uvek bile slabije, vrate. Znaš, ono, kao ona će da vuče nešto, znaš, kao kese, mislim. Stigla sam. Jo, sve ćeš, šta ti je to, prazni kese, a? Jo, ženo Božje, kako ti u braku, a? Super, najvažnije ti je stav. Meni majka rekla stav, ja tako i radim. Sad sam jako lepo napravila kupatilo, ribala sam dekadu, znači sve je to tako bilo nešto u gadosti, neki kao, ja ne znam šta vam tera stela. Sad ću da napravim ručak, oribalu šporet i moram da mu sredim nokte na nogama, strašno nokte ima. On kad to sredi, on bukvalno kad mi slučajno dotirim dok spava, meni žive rane budu i to ti je to. Čekaj, ženo Božje, ti udala si sluga postala. Kakav sluga, nisam ja sluga, sam ono nesposobna, ja sam dobra duša. I on koliko sati ima? Sad će 5. Moram da napravim odmor, stiže. Šta ti je, bre, šta je sad s tobom? Hoće razvod. Kakav bre razvod, ženo Božje, što? Što? A mi nemamo nikakve vrednosti. Pa šta je vredno? Šta je vredno našim životima? Mi. Mi smo vredni, ne. Ja sam vredna, ja radim. Šta ti imaš? Ti imaš iznajmljeni stan. Ti nemaš, pa ti nema ništa lepo. Pa čekaj, šta je ovo? Ajde mi kaži šta je, evo padi gumica. Šta je ovo? Tetkina vaza. Tetkina vaza. Pa ona još ima unutra bar kod jer mi ni jedan svet nisi kupio. Pa znaš šta je vredno u našem životu? Šta? Jedino vredno za ovih 10 godina što ja pamtim, sad ćeš da vidiš, to je ova vrednost. Sjećaš što je ovo? To je kutija za poklone sa svadbe. Tačno. Ona je bila samo za svadbu puna i nema ništa. Nekad je te bilo da guraš neko ljubavno pismo, nešto prazna kutija, razmišljam da ove cvet otkinem, da stavim ovu vazu. Za još ovakvih videa zapratite kanal, lajkujte, šerujte, klikajte, tagujte, objašnjavajte, sve radite i družimo se i dalje.